U Mašinskoj elektrotehničkoj školi Goša već smo na to navikli, što je zaista sjajna vest i ovoga leta i ovog upisnog roka. Svi kapaciteti su popunjeni već nakon izlaženja rasporeda učenika po školama, pa gospodine Starčeviću, sigurno možete biti zadovoljni i da kažemo koliko će odeljenja ove godine, naredne školske godine biti, da li se nešto promenilo u tom pogledu u odnosu na prethodne godine? Pa zadovoljni smo sigurno, pošto mi već tradicionalno, već 4-5 godina upisujemo 100% popunjenosti kod nas i upisujemo sve učenike i ove godine smo popunili 100% upis. Vidite da je i onaj zadnji učenik sa zadnjim brojem bodova mnogo više nego prošle godine. Ove godine, za razliku od prošle godine, imamo 3 odeljenja četvrtog stepena i 2 trećeg stepena, a prošle godine smo imali 4 četvrtog stepena i 1 trećeg. Izašli smo u susret, znači, Privrednoj komori i da kažem Ministarstvu prosvete da školemo po odeljenje po dualu, to je bravar zavarivač i operator mašinske obrade, i to smo upisali isto kompletno odeljenje. Interesantno da i u tim odeljenjima samo imamo po dva učenika ispod 50 bodova. Sve su, da kažem, dobro odeljenje. Za narednu godinu vidjet ćemo da li će biti bravar zavarivač i operator. Mi mislimo da neće, ali zato ćemo opet elektrotehničke elektronike na vozilima, pošto smo mi planirani da školujemo đake za novu fabriku koja se gradi ovde, koji grade Koreanci. Oni su bili 3 puta u školi i to je već dogovoreno da mi za njih školujemo. Kao dualno obrazovanje. Da, po dualu. A jednostavno sad u narednom periodu spremamo i nekih 3-4 generacije unazad da vidimo svi naši učenici koji se nisu zaposlili, koji su slobodni, a pošto mi imamo taj elektrosmer, imamo taj mašinstvo, smo imali, znači, u proteklih 4 godine, u stvari, imali smo tehničara, mašinskog tehničara motornih vozila. To su sve zanimanja za firmu koja treba da se formira, tako da ćemo mi Koreancima da damo spiskove naših učenika, znači sa telefonima, sa mestom boravka, sve, tako da oni mogu da ih kontaktiraju i da jednostavno ako se pogode, ako deci odgovara to sve, oni će da imaju dosta, što kaže, zaposlenih iz ove škole. Ne znam što da kažem, odradili smo, da kažem, i predupis ovaj dobro. Činjenica, zbog ove kompletne situacije sa koronavirusom, nije bilo lako sve to organizovati. Niste imali na pravi način da promovišete školu, kao što je to činjeno ranijih godina, ali opet videlo se da ste uspeli ono što ste odradimo. Imali smo, znači, nekih, da kažem, pogrešnih informacija u početku, pa smo onda štampali neku dokumentaciju koju smo slali školama koja nije validna, pa smo onda menjali, ali smo uspeli preko direktora osnovnih škola, preko raznih starešina, da upoznamo decu. Preko medije su se isto upoznavali i evo, došli do toga da smo upisali svih, da kažem, 150 učenika. Ono što je karakteristično, vidimo i ovde, da se upis učenika u prvi razred obavlja pod posebnim merama prevencije. Učinili ste sve da situacija bude bezbedna. Da, sad su nove mere, pooštene mere. Vidite ovde da svi su na 2 metra, sve stolice su ovde na 2 metra, svi moraju da imaju maske, čak i ovde u dvorištu škole, ovde čekaju svoje prozivanje i vidjet ćete posle kad budete snimili, imamo u 3 prostorije, smo 2 ogromne velike prostorije, znači u našoj kancelariji se upisuje tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila, u amfiteatru se upisuje elektrotehničar informacijnih tehnologija i tehničar mehatronike, a u kancelariji psihologa se upisuju operateri i bravari zavarivači, tako da smo i puštamo jednog po jednog, tako da nema nigde više od 5 učenika, 5 osoba u prostoriji. To smo vodili računa, imamo i ekipu, četvoročlanu ekipu koja se bavi e-upisom, znate da sada može i preko e-portala e-uprave u stvari da se upišu elektronski, mada je to malo teško, ali vidjet ćemo, nije bitno. Dobili smo i uputstva da ako dete nema neke od dokumenta da ga primimo, pa će naknadno donese, naročito se to odnosi na zdravstveno, potvrdu o zdravstvenom njihovom, tako da jednostavno sve je krenulo, pa evo, izvolite da vidite kako to izgleda unutra.